tebe, nego prosto smo tu, pa nije. Jo, meni je bilo jako muka, popila sam tri piva i četiri viskija, znači smučio mi se život, prdog sam jela nešto. Znači smučio mi se život, više ne pijem. Imala sam i kockala sam i dobila sam para pre toga, pa sam imala, zato sam popila, ne znam što sam bila nešto tužna i bila sam čak vesela, ja sam igrala kao nenormalna. Pa mi je, da, častio me, i pa mi je, bila sam presrećna. I bilo mi super i super je bila žurka, samo što se meni smuči ceo život i okrenula mi se cela soba bila. Tako da to je moj komentar, ovo ostalo. Pa da, jeste, ja sam, to je bilo baš posle žurka.